Željko, ne bih da ja ulazim u analizu, neću ni Lazu da pitam, ali onako generalno tvoja ocena. Imam utisak da je svi koji dođu sa strane neko se više bore i igraju, više se bore, što možda i razumljuju, onda su na vas. Pa znaš ti kako, jedan od retkih stadiona u ovoj našoj ligi koji stvarno deluju kao pravi stadion i onda svako ko dođe Ruža ima motiv za igru. Tako je, ima neki dodatan motiv da igra, plus realno Radnički je, što se nekog imena tiče, iznad ostalih ekipa. Neću da uvredim nikoga, ali po nekoj proceni trebalo bi tako da bude i onda to je glavni razlog. Svako dođe i svako želi da se nadmeće s najboljima. Kao što svako želi da se pokaže najviše protiv Zvezde i Partizana u Superligi, tako hoće protiv nas i protiv recimo nekih drugih ekipa u našem rangu u ovoj ligi. Rekao bih da trener Lazarević još uvek ne da kombinuje, nego traži čisto da vidi kod ovih mlađih igrača, s obzirom da ovaj zahtev od tri bonusa. Evo sad u nedelju imate kuk utakmicu i uskoro će prvenstvo. Ne mogu da se kladim da znam standardnih 11. Pa ne zna niko što se mog mišljenja tiče, svi ti momci koji trenutno igraju, koji se bore za ta mesta bonus igrača ili uopće za startnu postavu, u neku ruku zaslužuju da budu tu. Sad šef je iskusan trener, dugo je u fudbalu, on će to najbolje da odredi. Dobro, hoćemo li biti spremni? Sugestivno pitanje. Spremni smo već, bit će još bolje. Nespremni i psihički i fizički. A to sigurno, sada svak... malo bude prošao ovaj umor nakon ovih priprema, doći se na svoj. Evo, čekaj te da trčiš. Ja nešto vidim.